Pozdrav svima, koliko vas ima, Rio Blažičko je tu, napokon, Rio, di si ti, di je novi kanal, sve ću vam sad reći. Novi kanal ću napraviti 6.9. taman i kad počinje škola, preko sutra izlazi novi video, snimat ću Clash Royale, ko je čuo za tu igru, čuo je, a sad ću vam ukratko objasniti šta se radi o toj igri. Sigurno već svi znate, ali neki možda ne znaju. Znači, Clash Royale je igrica u kojoj se borite protiv ljudi, napravite svoj deck, imate legendarnih, ovo, common, rare, epic, i onda skupljate trofeje, idete sve više i više i napravite si klan. Ja ću to sutra snimit. I da, evo me. To sam ja. No shit, da, jedva čekam ja isto snimat, sad sam napravio si ideje neke i vidit ćemo se. Peace!